put Majdanska škola je uradila ovaj projekat sa svojom partnerskom školom iz Gabrova iz Bugarske i naši učenici su u okviru Erasmus Plus programa boraviti 15 dana u Gabrovu, u Bugarskoj, gde će obavljati praktičnu nastavu. Po dvoje učenika, smera prehrambeni tehničar, prerađivač mleka, mesar i pekar, obavljat će praktičnu nastavu u radnim organizacijama u Gabrovu. Pored praktičnog dela koji će tamo obavljati, znači i unapređivanja svojih veština, imaće priliku da se upoznaju sa gradom u kome odlaze, okolinom tog grada, znači turističkim sadržajima, normalno sa svojim vršnjacima iz partnerske škole i za sve to će dobiti certifikate o veštinama koje budu tamo stigli. To je jedna sjajna prilika da naši učenici provere koliko su naučili i normalno unaprede svoje veštine i svoje znanja i struke u jednoj od zemalja Evropske unije. Po prvi put radimo ovakvu mobilnost, nadamo se da ćemo, ukoliko sve ovo prođe dobro, nastaviti sa ovim projektima koji će biti od izvanredne koristi za naše đake. Od kada do kada će učenici ove škole biti u Gabrovu? Od 11. do 26. novembra, provešće znači 15 dana, na praktičnom radu u Gabrovu u Bugarskoj.